Šta je to što čoveka dovede da ima 146 kg? To je jednostavno jedna lenjost i jedan nemar prema sebi. Kada mnogo više pažnje posvećuješ drugim ljudima, kada mnogo više brineš o drugima, a ne o sebi, kada se baviš ovako stresnim poslom kakvim se bavim ja, kada nisi karakter, kada si neko ko obožava slatkiše, ko je navučen na slatkiše, onda dozvoliš da se napraviš na svinju, to je da imaš 146 kg i da moraš da potražiš alternativne, pošto sam bio kod svih nutricionista, kod svih živih i neživih koji se bave ono zdravom hranom i ishranom ovim onim. Pokušali su da me treniraju najbolji treneri jeli, koji postoje u Beogradu, međutim ja nisam taj sportski tip i eto, dozvolio sam sebi da naguram toliko kilograma. Uopšte ne znaš da li imaš prave prijatelje ili nemaš uopšte prijatelje. Jer svi ti govore, ma daj deki, ti imaš karizmu, mi tebe volimo tako, mi tebe ne možemo da zamislimo mršavog, bla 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 bla. Onda nutricionisti govore, mi ćemo tebe da sredimo, ti si za mjesec dana novi čovek, da nano, ti si za mjesec dana novi čovek, ali si za dva mjeseca još noviji čovek i još deblji. Znači, sve ti to skineš dok si na režimu, sve ono, čak neki dozvoljavaju sebi da se deru na tebe, da ti kao neki autoritet propagiraju. Znači, ja uopšte nisam od tih ljudi koji voli despotizam nadamnom, tako da, kažem ti, sve to nije funkcionisalo. Ja sam uložio preko, na svoje dijete i na te sve ljude sam uložio preko 10.000 eura i dovod do toga da imam 146 kg. Ja sam zapitao, izvini, dokle će to da ide. Da li ti zdravlje nekada bilo ugroženo? Na svu sreću ja ne pijem, ne pušim, ne drogiram se, nikad u životu nisam konzumirao ništa od toga, pa je krvna slika bila u gornjim granicama s obzirom na toliki broj kilograma i s obzirom da imam 50 godina. To je bilo na gornjim granicama i imao sam početak dijabetesa 2. Tad sam shvatio da je vreme da radikalno promenim stvari. Dolazi moment Hello Party gde ja nemam šta da više da obučem, nema tog odela, nema tog broja, mora se da se šije, custom made. Ljudi iz Ranka su mi sašili neki divan srebrni sako za Veljkovu svadbu, ja sam naravno jedva ušao taj sako, morao sam ga nositi čak i otkopčanog. Kaže, Dene, mi više nemamo kroj, znači sve dalje bi moralo da se šije custom made, počinješ stvarno da ličiš na jednu loptu i onda sam uzeo i sašio sa sebi kimono s kojim sam se ogrnuo. Glumio sam tamo glupog Avgusta. Zašto? Zato što stvarno više nije bilo šta da se obuče. Tako da onda staneš pred ogledalo, ne možeš, kolena te bole, kičma te boli, teško cipelu kad treba da zavežem pertlu, to su neke akrobatske fore i veštine. Znaš, onda kažeš sebi, je sad je stvarno, stvarno, stvarno dosta. I onda sam na kraju pukao, video sam mog prijatelja, kuma je uradila resekciju želuca, video sam kako, šta, raspitao se o svemu tome, ona me je povela pri svojoj kontroli kod doktora Miroslava Ilića, upoznao sam čoveka i naš prvi susret sa čovekom odmah ti ulije poverenje, odmah ti objasni kako i šta, kom tipu osobe pripadaš, da si idealan kandidat za takvu operaciju i jednostavno sam prelomio, odlučio da nećeš ga više majci, znači seći ćeš taj želudac, bacit ćeš dve trećine u kantu, tj. Doktor će to uraditi, imat ćeš želudac kao ptičica i dovešćeš se već jednom u red. Znači, konačno da ja malo krenem da brinem o sebi, a ne samo o drugim. Operacija traje sat i po vremena, posle toga si na intenzivnoj nezi i sledeći dan već se vraćaš na, u svoj, na odeljenje svoje i u svoju sobu. I treći dan izlaziš iz bolnice, ideš kući. Naravno, ja sam odmah morao da šetam i zbog tromba i zbog svega. Znači, bukvalno čim su me vratili na odelenje, ja sam polako sa sve iz stomaka, ovako van zemalja, stivir i jedan, to je dren. I šetaš se sa tim tako po odeljenju tamo. Ti posle te operacije možeš jako malo hrane da pojedeš, znači moraš jesti više puta u toku dana, male količine hrane i moraš da ih dobro sažvaćeš, jer ih ne sažvaćeš dobro, onda to teže malo padne na želudac i automatski ti se organizam buni i ne želiš uopšte da doživiš taj bol i tu teskobu koja ti se javlja ako nije dobro sažvakana hrana. Od tada, kad sam imao 146, sad imam 120, eto, izračunite koliko je kilograma otišlo, još 20 treba da ode. Trebalo bi da dođem na težinu koja je 100 kilograma, što je neka optimalna težina za mene, jer sam 184 visok, znači otprilike 100 kilograma, bilo bi idealno da to bude 90, ali stvarno ne mogu sebe da zamislim sa 90, ja sad imam 120, znači da dođem na 100, mislim da će to biti sasvim u redu.